Ah, como é o dia! Vamos lá, vamos Sram te bilo 41 godina. Kaže Miki, ja baš volim kako izgledaju ti fanovi. Tebra, ti si fan svega. E, to je fan. Nije fan, ja sam fan. Znaš kako ja njega zamišljam? Znaš, oni na svjetskim prvenstvima, oni sve što ima na, od suvenira stavio na sebe. Slušaj scenu, Ja se sećaš ti, evo, ja mislim da se baneš, sećaš. Ja sam fan, ali normalnih stvari, ne reality. Pre tri i pol meseca, četiri, tebra, pričali smo. Gledaj, Hoćeš sok da piješ? Hoće. Daćeš mi, znači, 100 dinara je klopa, 100 dinara sok i to je to. Nećeš. Završila si sa mnom, ako uzmeš. Znači, zaboravi. Ako se kurvam? Ne, ne dam ti, ne može. Možda se posvađamo samo. A što da se kurvam? A pa, šta sad ti upoređuješ kurvanje sa pijenjem piva? Ne ješ pit pivo. A, pivo ne. A mene ne. Se učinilo, završila si sa mnom ako se kurvaš. Ne, pivo ne ješ dobiti. Budem te vidio da piješ, da vršim, vraćam se u rehab i ne slušam te ništa do kraja realiti. Neću, punim se. Šta je? Šta je? Ne, to mi je Miki. Ne, vidi.